Gde ste vidjeli, dobrodošli još jednu epizodu Minecrafta i danas, ljudi, imamo pogledamo skrivene svetove koje je Mojang hteo da sakrije od nas. Mi se trenutno nalazimo u verziji 20v14 Infinite, znači jedna easter egg verzija koju je Mojang napravio bukvalno ko šalu. Ovo su, mislim, snapshotovi, ne najnoviji, nego snapshotovi za Nether update i mi ćemo bukvalno pogledati jedno 50 različitih svetova što je Mojang bukvalno napravio da se zeza sa nama. O da, i veliko hvala Ahmiju što mi je rekao za ovu foru, brate, što mi je dao ideju da snimim ovaj klip. E sad, vi se sigurno pitate kako mi da uđemo u ove dimenzije, kako se ulazi. Pa, veoma je čudno, ako idemo ovdje u Creative-u sada i ako kucamo Box of Infinite Books, vidjet ćete ovu jednu veoma čudnu policu koju možemo da postavimo i vidite da dosta čudno izgleda. I sljedeća stvar što mi treba da uradimo je da uzmemo obsidian i napravimo najobičniji portal ko za Nether, bukvalno. Ali nećemo da idemo u Nether, ićemo u neke dimenzije koje nikad niste vidjeli do sada. I sad fazon, mi uzmemo desni klik, kliknemo ovdje, dobit ćemo knjigu i ova knjiga se zove nešto skroz čudno i kad je otvorimo vidimo da ništa u njoj ne piše, ali ovo nije bitno, pošto kad upalimo portal, ovo je sad za Nether, i uzmemo knjigu i bacimo kroz portal, vidit ćete da je portal promijenio boju, što znači da imamo novu dimenziju i sad ćemo da upanemo tu dimenziju. Okej. Ovo je neka veoma čudna dimenzija, zelena dimenzija sa bikerima. Koji su ovi blokovi, brate, šta je ovo? Ja ne znam šta su ovi blokovi. I ovi zeleni blokovi su cyan terakota. Okej. Veoma čudan svet u piramidama nekim, brate, su ovo iluminati, šta je ovo? Još ova zelena. I dole imamo isto ko ne... Wow, laga. Okej, ne smijem da idem dole jer lag ogroman. Ima ovdje chest, brate, laga, nenormalno ponovo. Ovdje imamo stvari u ovom chestu. Ne znam šta je to, ali ovaj svijet nema smisla. Bukvalo. Ovo je What? Propali kroz zemlju, brate, bikini. Ovo je Minecraft bez smisla, samo u originalnom Minecraftu. Znači, bukvalo, moj komp koja je mašina, brate, jedva učitava ove svetove. Okej, ovdje ne laga. Ekstra, znači ovdje možemo da se spustimo. Ovo su koni starter chestovi. Ja ne mogu da verujem. Šta je ovo, brate? What the fuck, kakva je ovo dimenzija? Kako je ovo lišće ovdje? Ovo su portali? Oni zeleni, ne, ovo je bedrock, molim. Ovo su portali za End City. Ako bacimo perlu kroz ovo, ništa se ne dešava, bra. O, ne, desilo se nešto. Teleportovalo me, bukvalo. Negde, ne znam, nija gdje sam trenutno. Viš to sam zelen? Viš to sam zelen, brate, what the fuck? I ovo je samo prva dimenzija, imamo još 49 ovakvih dimenzija koje ćemo danas da pogledamo, ljudi. Pa zato ako vam se svidi ovaj klip, obavezno bacite like i sabujte se na kanal. Ako želite drugi deo ovoga, napišite mi šta mislite o ovim dimenzijama. I isto, ljudi, obavezno me zapratite na Trovu, pošto sam počeo ponovo da live streamam. Svaka sreda, petak i nedelja ide live stream u 7 uvečer, zato obavezno se sabujte na Trovu i svaki put proverite da li ide live. Do sad ni jedan dan nisam promašio i bilo je nekih 7 live-ova na Trovu, zato obavezno zapratite Trovu. Tamo igramo Minecraft preživljavanje sa moderatorima, znači novo preživljavanje sa nekih 10 ljudi na serveru. Zato obavezno, ako želite da nekad gledate mene kako igram Minecraft, zapratite me na Trovu. Okej, sad što imam da uradim je da uzem da stavim još jednu ovu policu, da kliknem ovdje. Ja mislim da sam dobio sad novu knjigu. Ako bacim na ovaj portal, se promenio? Nije. Možda moram da ga ugasim pa da ga upalim. Okej, evo druga knjiga, čekaj da imamo. Okej, ovo izgleda drugačije, izgleda da jeste drugi svet. What the fuck? What the fuck? Čujem villagere, pileđere. Šta je ovo, brate? Molim? Šta je ovaj svet? What? Ništa mi nije jasno, brate. Zašto? Viteri? Imamo dva vitera u ovom svetu. Čestovi ponovo. Šta je sa staklom, brate? Šta je sa zvukovima? O, evo ga viter. Jap. Viter uništava sve redom. Silver fishovi. Evo ga ovaj brat. On baca mađiju. Oni se pucaju međusobno, molim. A, zalagovala mi igra cela, brate. Okej, ovo nije u redu, uništa, komp mi gine. Mora da pobegnem odavde što pre, bukvalno će mi eksplodirati Minecraft. Ovaj portal je, ne daj bože, ovo moramo da uništimo. Ovo je katastrofa bilo, brate. Ja sam mislio da će mi da mi pukne Minecraft i snimanje i sve. Ne, idemo dalje, brate, sljedeća dimenzija. Znači, ova dimenzija je bila shit, ova je bila zanimljiva, ali imala lagove. Da ima ova sljedeća, da li će biti bolja. Okej, ovo je neka isto čudna boja. Šta se dešava, brate, sa suncem i mjesecom? Ovdje vrijeme traje 7 puta duže, našli smo dijamante iz prve, brate. Ovdje imamo 4 vitera i pčele.
what the fuck, šta je s ovim svetom, brate? LOL. Sad mi je palo na pamet, zamislite preživljavanje sa ovim stvarima, brate, koliko bi ovo bilo zanimljivo. Napišite mi dole ako vas zanima ovo. Ovaj svet je veoma čudan, izgleda kao neki, brate, slatkiš, bukvalno, zbog ovog, ove brown i roze, ove boje. Vidimo, brate, da ima brda knjiga, imaju ovi, brate, i ledžeri. Bež bre i ledžer u prljavi. Znači ovdje dole, evo ga viter, našli smo vitera. Ima i šine ovdje nekakve, molim. Ima mineshaft. Da, ima mineshaft i ove neke plave šine, what the fuck. Šta je ovo, brate? Imamo i vodu, veoma čudnu vodu nekakvu. Ništa mi nije jasno, brate. Ovo je ko neka ogromna biblioteka svet, koliko sam ja provalio sa 1000 vitera, dijamantima i mineshaftom. Veoma čudni svetovi, brate. Ja ne znam šta da mislim o ovim svetovima. Bukvalno ušao sam ovdje i čujem samo kako viteri uništavaju sve redom, brate. Ovo nije realno. Evo ga. Vidi ovo, brate, dva vitera, jedan do drugog, what the fuck. Sljedeće, polica, ovo je dosta drugačije nego ostale, brate, ajde vidimo šta ćemo dobiti. Ova knjiga, bacamo ovdje, roze, ok, ajde vidimo šta je unutra. Dobar dan, molim vas, nemojte da eksplodirate, šta je, gdje sam ja, šta je ovo? Imamo viter, svoj viter biljke, one, brate, jeste, viter rose, u čupu ovome. Imamo neko cveće, trapdoor, evo naravno jedan viter se pojavio onako najlaganije. Šta je ovo ovdje, brate? Imamo gastove, okej. Ovo je selo! I ovdje je pillager. Ovo je mnogo čudno selo, brate, šta je sa bojama, nije mi jasno. Imamo i villagere, jej! Mnogo čudne villagere, ali villagere. Ovo hoće se čak i trejda sa mnom. Znači, veoma čudno, šta je ovo ovdje, brate? Šta je ovo? What, twisty vines? Ok, ovo iz netera, neke stvari, molim, šta je s ovim svetom? Mnogo, izgleda kao da sam u nekom štrumf svetu, brate, nije mi jasno, realno, nije mi jasno gdje se trenutno nalazim. 1000 trapdoorova na jednom mestu i kad se otvore promjene boju, ok, čudno. Dole, ako se spustimo, malo krene laga, imamo gastove i neku šumu, brate. I bukvalno čujem kompjuter kako umire. Šta je, o, 7 vitera, 1000 chestova, šta je ovo, sa brdo ovih starter itema, ovo je nenormalno, okej, veoma čudno, bukvalno sam došao na neki deo sveta, nema pod, ovo sve lebdi ovdje, sad sam to tek provalio, nema poda, bukvalno, da, ovdje vi lagano propadnete, znači, ovaj svet je baš čudan, brate, nije čudan toliko ko prošli, a da, evo ga viter blej na jednoj platformi, što da ne, ima selo, ima 1000 chestova, what the fuck, ko je ovo pravio, ko je ovo izmišljao? Je ovo totalno bez veze ili ima neka fora ili neki fazon oko ovoga? Nije mi jasno, brate, ali izgleda da je to od ovog sveta. Da, sad imamo 5 vitera u ovom svetu, vreme je da izađemo. Sljedeća polica i ova ovde, slična je neko ova prva što smo dobili, čekaj da imamo. Ova knjiga i ova knjiga. Nije, različite su imena, pa znači verovatno različite dimenzije. Bacamo ovu prvu knjigu, plavo do sad nismo imali, upadamo. Ovo ne izgleda toliko loše, brate. Nema 7000 vitera. Što je ono tamo zeleno, what the fuck. Ovo je ko neki svet, da je uvijek mrak, ko neka ogromna pećina. Ovo cave update. Ovo cave update pre cave update-a, bukvalno. Izgleda ko neka planeta, nešto, brate. Imamo ovdje ogromno jezero neko, pa... Ovo je malo, ovo je samo malo čudno. Imamo ceo ovaj temple koji se samo ovdje stvorio odjednom, u kocki. Okej. Ne znam šta da mislim, ali dobro. Da li postoji nešto iznad ovog plafona, to me zanima. Čekaj da vidimo ako ima nešto, prokopamo. Okej, ovdje ima bedrock. I izlazimo ovdje, ovdje ima čak stvari. Molim, ima brod, ima ovi drowneri. Ima ovi podvodni templi. Znači sam emerald, nice, i lure 3. To mi treba, brate, za ovo preživljavanje ovdje. Brod na plafonu, što da ne, što da ne brod na plafonu, brate, morate pogledati chestove, realno, kad nađete ovakve brode, morate da pogledate chestove instant. A vidio sam nešto tamo još zanimljivije, brate, voda iznad bedroka i trava iznad bedroka, okej, ovo je baš čudno i ovdje, ovo je ko selo, bukvalo je ko selo, brate, ovih drownera, lol. Ovo baš izgleda dobro, brate, samo što je iznad svega, brate. Veoma čudan svet, ali vreme je da idem kući. Ok, sljedeća polica, šta će mi dati? Žuto, imali smo žuto do sada. Čekaj, ajde da vidimo da će nam dati istu dimenziju. Ova je nova i ova je stara. Ne, drugačija je dimenzija. Ok, ako bacim ovo ovde, neće da promeni dimenziju, oće. I sad ako ja prođem...
Hello? Šta je ovo? Red glaze terakota koja je plava. Ovo mi izgleda kao onaj End City, brate. Gde sam ja ovo trenutno? Čekaj da izađem. Šta je ovo, brate? Šta se ovde dešava? Ako je nekom jasno, nek mi napiše dole u komentarima. Meni nije. Menjaju se boje, imamo ove leteće brodove ovde. Molim, imamo... What the fuck? Šta je ovo? Stone stairs, izgleda kao vunenim stairs. Imamo, brate, gardijene ovde. Brod ovaj, brate. Beše u ovim brodovima, ima elytra, beše da je zmaj ovde gore. Čekaj da imamo. Daj mi elytru. Orders, what the fuck je ovo? Čekaj, oko... Destroy ovo. A to je Viter, tako beš, tako se beš Viter zove, nešto tako, nisam siguran. Bože mili, ko neka knjiga, ko naređenje. Okej, ništa mi nije jasno, bukvalno ceo svet s ovim end brodovima, koji negde izgledaju ko da idu. Šta je bre ovo, brate, kakav je ovo svet, meni ništa nije jasno, ljudi. Bukvalno ceo svet je čudan, imamo ovde, brate... Lave koliko hoćeš, kojeg pali ovo lišće, molim. Bukvalno ceo svet je ovakav. Ništa drugo nema, samo ovi brodovi, ovakav je ceo ovaj svet. Okej, ja mislim da sam većinu istražio kod ovog sveta. Vreme je da odemo na još jedan svet. Okej, i finalni svet koji ćemo pogledati u ovom klipu je ova ovde polica. Ne mogu da dobijem knjigu, what? Da, ne mogu da dobijem knjigu, what? Aj ovde da vidimo. Ovo mi dalo knjigu, okej. Ako sad ubacim ovu knjigu ovde, cap. Menja se portal, se menja se sigurno, brate, daj da upadnemo. I, da, ovo je drugačiji svet, ovdje imate zlata, da, ovo je zlato, ovdje imate zlata koliko hoćete. Sličan ko prošli svet sa lavom i ovim lišćem, samo je mnogo čudniji, brate, ovdje čak ima i planine, gdje možete se penjete, imamo i ove brodove, ponovo, brate, da, dosta slični svetovi, samo ovdje je mer, what the fuck, ništa ne vidim, what, šta se desilo? Okej. Ovdje nemoj da ulazite, ovdje ćete da oslepite instant, brate, kad uđete ovaj emerald deo. Znači, tu ne možemo da ulazimo. Čekaj, da, taj emerald mi daje, brate, ove efekte, nozije, ne, otrova i blindness, okej. Zmaj. Random zmaj leti u ovom svetu, što da ne? Dobro je, pa nije 5 vitara, može... Ne, dva zmaja, jedan do drugog, da li ste ovo nekad vidjeli? Dva zmaja, jedan do drugog, brate. I gastovi. I 1000 brodova, what the fuck? Ovo je ko terakota ovde. Da, ovo je ko terakota. Ponovo sam slep. Bože, mili, šta se dešava? Šta se dešava s gastovima? Još jedan zmaj, što da ne? Znači, veoma čudan svet. Ja ne znam šta se ovde dešava. Bukvalno, brate. Ali ja ću ovde da završim ovaj klip. Ljudi, ako vam se svidio, obavezno bacite like. Nemojte zaboravite me, zapratite na Trovu. I sabujte se na ovaj YouTube kanal da bi postali fullovac. Napišite mi dole u komentarima da li bi želili preživljavanje u ovim svetovima. Pošto je ovo meni nenormalno. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, buraziri. I vidimo se u sljedećoj epizodi. A pozić, a vozić.